Ne, ono, prva nedelja, ono, kad je bilo katastrofa, to mi je od znoja. Meni koža nije mi navikla na prljavštinu, razumeš? I... Ja, to nije poražavajuće? Evo da me se jebote. Da. Ne, iz kogog ugla, nego, hoćeš da kažeš da Luna Đogani može da bude, u, da stoji pored Lepe Brene? Ne. E, tako ti možda stojiš pored fitness instruktorka? Ta, e, pa tako to ide, ljubavi moja. Ali ja, znaš, ali bitno ti je, kad neka slaže nešto, da ti si prva koja viče, eeeeee! Ne, ne, za mene si rekao ti to. Pa si posle, kad si videla da su joj svi osudili, promijenila kasetu. Bože, znači, kad sam ja bila na njenoj strani života ti? Ti si uvijek ta koja nešto viče, da, jes, tako je, tako je, tako je. Bori uvijek turira, bre. Tako je. Znaš, djevojka koja je došla, kad ustane, sam na menu. Jer ti shvataš da ti kad ustaneš, neće niko da učuti. Djevojka, ti se preslačeš 4 puta za večer, niko te ne primeti. Pa šta to imaš ti sam? Suknica koja treba da nosiš, suknicu koju treba nosiš do ovde, ovako, ti ne nosiš do ovde. Tako je, da. Da bi me ti komentarica. Imaš 31 godinu. Pa šta? Šta je? Pa. Ne zajebam. Pa. S 31 godinom. Ova mala ima 19 godina. Dobro. I potpuno ona možda šeta kole guze. To je degute u tvojim godinama, ti si već starija žena. Pa šta ti imaš ti? Ma da hodam volada dokad hoću ja. Da li je degutant? Pa neka je. Sam misli da se ja sad skinem sa Markom Markovićem i ovim Šljivićem, Živićem i ovim Konanom. I ja idem kod njih ovako ili ja. Pa neka, pa šta? Ja onda šetam gola. Ja nemam problem s tim. Pa ne, joj će ti budala. Anita, molim te. Popij tablet. E, ja možemo sada jedemo, a? Ali je bitno da vičeš da. Da, tako je. O tome se radi. A tebi kad bi počeo komentariš u ljudi. Viš kako bi vikao rrrr, nego si nebitna. Pa dobro, neka sam. I ja sad svojim što sam ti rekao, produžio sam ti nedelju dana boravka. Hvala ti. Biljane. Divan si. Pa jebiš. Bubca. To je ta razlika. Ja sam došao u Zadru s 35 godina da postanem za 2000 godina fitness instruktor. Da. Majku ti je. Pa šta? Fitness instruktor kada zna 12 vežbi. Ko Bog da. A zna da viče rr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 
Mikulja, uj sad, daga beba. Bravo, sve se slažem. Use, nasje, esa, nahe, oh. Ja kad porastem, ovo će bude Maja Marinković. A Maja Marinković mlađa od nje 10 godina. Pa ne, mlađa Maja Marinković, čoveče. Šta? Pa šta ti imaš sad? Tebi je Maja idol. Pa nekaj, pa šta ti imaš s tim? Pa može ti, ma kakva stanija, druže? Šta ti imaš s tim koji je meni idol? Pa Maja ti idol. Pa šta ti imaš s tim? Pa ne može ti bude idol neko mlađe od tebe 10 godina, žena. Pa može da mi bude kako ja hoću da bude idol. E, pa onda imaš problem neki. Pa imam i šta je problem tvoj? Pa zato što vičeš rrrr. Šta ti imaš s tim? Zato što vičeš rrrr na moju temu. Koju tvoju temu? Na moju temu vičeš rrrr. Tako je, pa ima da vičem na koju god ja hoću temu. E, pa onda, e pa kaži tako da si došla po svaku cenu. Koju po svaku cenu? Čuti bre, čuti, svađaš se sa svima u kući. Ajde, pa dobro, nije stigo, čekaj. Pa ne, treba budem podgusna muva. Kome, meni uopšte ne moraš. Da vičem rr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 
mediokriteta i klošara i ološ. Pa dobro, i... Šljama i ljudi na ivici, znači na rubu svake elementarne kulture, vaspitanja, duhovnosti, morala, svega. Ja i Marina ovdje imamo 20 godina staža. Imamo neko zvanje. Vi ne znate niko ni ko ste ni šta ste. Vama da nisu, vi ne znate šta ste dok ne dignete nogu. Eto, ne znate ko ste i šta ste. I vi ćeš meni rrrr. E, o tome se radi. A onda sutra dan kad se okrenula kaseta, ti kao ja sam to rekla zato što sam se začudila. Pa da. To je još gore. Pa da. Pa onda ostani dosljedna sebe. Znaš što sam se začudila? Zato što ste bili dobri. Zato što sam se začudila. I nema me. Pozdrav za Đanija. Ja tako dugo nisam živ. Srce i duša venom. Kad suze krenu mi... Ja hoću da budem Maja Marinković. Ja imam 30, ona ima 20. Ali ja hoću da budem Maja Marinković. Pa da, što da ne. Ljudi, tvojih godina, se povlače iz posla, iz života, toga što ti želiš da postaneš za 10 godina. Dobro. E, to je problem. Drago mi. Ti bi sad trebala da razmišljaš da se udaš, neću da budeš da majka. Što ću da se udam? Šta? Što ću da se udam i da budem majka? Neću.
Pa dođe. Ne želim, što? I to imaš pravo. Pa je, tako je. A što ko vičeš onda paše tu mama? Pa hoću da mu vičem. Pa mama je što rodiš. Pa nema veze, hoću njemu baš da viče mama. Dobro. To je moja isto lična stvar. Što tebe to interesuje? A što ne kupiš tele pa mu vičeš mama? Pa neću, hoću. A dobro, znaš da kera rađa kučka? Pa da. Sad kad bi tebi neko rekao da si kučka, ti bi se naljutila. Ne bi se naljutila. Kako se ne bi? Pa ne naljutila. Ja bi se naljutio kad bi tebi neko rekao da... Ne ljutim se ja tako brzo, čoveč. Ja bi se naljutio kad bi tebi neko rekao da si kučka. Neka. A ne ti. Što? Pa ja zašto je to ružno da se kaže ženi? Neka. Pa što ne može žena reći da je rodila kera. Bože, pa nisam rodila kera. Pa onda kako? Onda mu nisi mama? Pa mama sam mu. E, kurac mu. Imam pravo da mu bude mama. Ne može, budeš mama u životu. Mogu da mu govori mama. Ne možeš. Mogu. Ne možeš. E, boću. Ne možeš. Boću jer... Pa ne može tvoj otac i majka biti džed i baba keru. Pa neka budu, šta? Ne može. Mogu. Ne može. Ne može i ne svađaj se sa mnom. Pa ne svađam se, ti si počeo da se raspravljaš. Zato što radiš stvari koje nisu prikladne tebi. Pa neka su. Nisu. Pa moj život, moja stvar. Ali ti s tim ponašanjem tuđe živote diraš. Kako tuđe? Šta sam uradila? O, rrrr. A nije mu mesta, ni on i rrrr. Dobro. O tome ti pričam. A dobro, a šta tebe vređa što sam ja majka mom keru, ne razumem. Šta to tebe vređa? Ajde, ne glupira se, gdje ćeš biti majka keru? Pa dobro, ali reci mi šta to tebe vređa. Nije baš normalno. Pa dobro, ali mene šta? Mene ne vređa, mene je uvrijedilo to što si vikala o i rr. A ovo smo poslije pričali. Ja ga volim najviše na svijetu. Ja moram, volim. Pa, tepam ne, ker. Ne, zajedno se jesam. Kad smo imali sada sprdnje bile. Tepam. Ali... Ne mogu baš dađi kod mame, ja kažem dađi kod mame. No, to je sprdnja više. Pa da, ali volim da kažem. Dobro, da dobro, ali ne misliš ozbiljno. Naravno se da ne mislim pa ozbiljno, ali volim to da kažem. Imam pravo da kažem. Ne, naravno, ok, sprdnje ko? E, to tako da. Je, da. Znači mi sad vada neko pričati šta ja smijem da kažem, šta ne znam. Pa nemam. Imao sam moju zoo, kupio sam devojčicu bolu.